Vojč Čehov, Ujkavanja, Lice, Serebrjakov, Aleksandar Vladimirović, profesor univerziteta u penziji, Jelena Andrejevna, njegova žena, 27 godina, Sofija Aleksandrovna, Sonja, njegova kći iz prvog braka, Vojnicka Marija Vasiljevna, udovica tajnog savjetnika, mati prve profesorove žene, Vojnicki Ivan Petrović, njen sin, Astrov Mihajlo Ljubović, lekar, Telegin Ilja Iljić, propali Spahija, Marina, stara dadilja, jedan radnik, radnja se događa na imanju Srebrjakova. Prvi čin, park. Vidi se deo kuće s terasom. U aleji, ispod starog jablana, sto postavljene za čaj. Klupe, stolice. Na jednoj klupi leži gitara. Nedaleko od stola, ljuljaška. Tri sata posle podne, oblačno. Marina bolešljiva, troma starica. Sedi pored samovara i plete čarapu. Astrov se šeta u blizini. Marina sipa čaj u čašu. Izvoli, rode. Astrov nerado uzima čašu. Nešto mi se ne pije. Marina, hoćeš li rakijice? Astrov, ne, ne pijem rakiju svaki dan, a i vrućina je. Pauza. Je li, dado, koliko ima od kad se poznajemo? Marina misli se. Koliko? Čekaj da se setim. Ti si došao ovamo, u ovaj kraj. Kad ono beše? Još je bila živa Vera Pavlovna, Sonjina majka. Dok je ona bila živa, ti si dve zime dolazio k nama. Znači da je prošlo 11 godina. Misli se, a možda i više. Astrov, ja sam li se otad mnogo promenio? Marina, mnogo. Onda si bio mlad, lep, a sada si ostareo. A i nisi više onako lep. I još nešto, piješ rakiju. Astrov, tako je. Za 10 godina postao sam sasvim drugi čovek. A šta je tome uzrok? Premorio sam se, dado. Od jutra do mraka stalno na nogama, nikad odmora. A noću ležim ispod ćebeta i samo strepim da me ne pozovu nekom bolesniku. Za sve ovo vreme, od kad se poznajemo, nisam imao ni jedan slobodan dan. Kako da čovek ne ostari? A i sam po sebi život je dosadan, glup, prljav. Takav život upropašćuje čoveka. Okolo sami osobenjaci, a kad proživiš s njima 2-3 godine i sam malo pomalo, sasvim neprimetno, postaneš osobenjak. To je neizbežna sudbina. Usukuje svoje dugačke brkove. Gle, koliki su mi brkovi porasli. Smešni brkovi. Postao sam osobenjak, dado. Ono, istina, još nisam zaglupeo, hvala Bogu. Mozak mi je još čitav, ali su mi osjećanja nekako otupela. Ništa ne želim, ništa mi nije potrebno. Nikoga ne volim. Eto, tebe samo volim. Ljubi je u kosu. I u detinjstvu sam imao dadilju baš kao što si ti. Marina, jesi li bolan, gladan? Astrov, nisam. O velikom postu treće nedelje pošao sam u Malitsko zbog epidemije. Pegavac. Po kućama ljudi leže sve po zemlji. Prljavština, smrad, dim, telad na podu, zajedno s bolesnicima. A i prasad takođe tu. Radio sam ceo dan, nisam ni seo, ništa nisam okusio. A kad sam došao kući, ne daju mi da se odmorim. Doneli skretničara s pruge. Metnem ga na sto da ga operišem. A on ni pet ni šest. Umre pod hloroformom. I baš onda kad nije bilo potrebno, probudiše se u meni osjećanja. Poče savez da me grize, kao da sam ga namerno ubio. Sednem ja, zatvorim oči, evo ovako, i mislim. Oni koji budu živeli kroz 100-200 godina posle nas i kojima mi sada krčimo put, hoće li nas pomenuti kojom dobrom rečju? Dado, je li da će nas zaboraviti? Marina, ljudi će zaboraviti, ali Bog neće. Astrov, baš ti hvala, to si dobro rekla. Ulazi Vojnicki. Vojnicki izlazi iz kuće. On se naspavao posle doručka i ima bunovan izgled. Seda na klupu, namešta svoju elegantnu mašnu. Da. Pauza. Da. Astrov, jesi li se naspavao? Vojnicki, jesam i suviše, zeva. Otkako su ovde profesor i njegova žena, život je izašao iz običnog koloseka. Spavam kad nije vreme za to, za doručkom i ručkom, jedem neka čudna jela, pijem razna vina, a sve to nije zdravo. Pre nisam imao ni trenutka slobodnog vremena. Radili smo i Sonja i ja, i još kako radili, a sada radi samo Sonja, a ja spavam, jedem, pijem. Ne valja. Marina vrti glavom. Zar je to neki red? Profesor ustaje u 12, a samovar vri još od izutra. Sve čeka na njega. Kad oni nisu bili ovde, još
Uvek smo ručavali posle 12 sati, kao ceo svet, a sad posle 6. Noću profesor čita i piše i tek odjednom u 1 sat ili u 2 zvonce. Šta želite, gospodine? Čaja. Sad zbog njega budi mlađe, spremaj samofar. Zar je to neki red? Astrov, hoće li oni još dugo ostati ovde? Vojnicki, zviždi, 100 godina. Profesor je odlučio da se preseli ovamo. Marina, eto i sad. Samovar je već 2 sata na stolu, a oni otišli u šetnju. Vojnicki, evo ih, dolaze, ne uzbuđuj se. Čuju se glasovi iz dubine parka, vraćajući se iz šetnje, dolaze Srebrjakov, Jelena Andrejevna, Sonja i Telegin. Srebrjakov, krasno, krasno, divan pogled. Telegin, izvanredan vaše prevashodstvo. Sonja, sutra ćemo u šumu, tata, hoćeš li? Vojnicki, gospodo, izvolite čaja. Srebrjakov, prijatelji moji, pošaljite mi u kabinet, budite tako dobri. Danas još nešto treba da svršim. Sonja, u šumi će ti se zacelo svideti. Jelena Andrejevna, Srebrjakov i Sonja odlaze u kuću. Telegin prilazi stolu i seda pored Marine. Vojnicki, vrućina, zapara, a naš veliki naučnik u mantilu, s kaljačama, sa kišobranom i rukavicama. Astrov, čuva se čovek. Vojnicki, a kako je lepa, kako je lepa, u životu nisam video lepše žene. Telegin, i kad idem poljem, Marina Timofejevna, i kada se šetam po senovitom parku i kad gledam ovaj sto, ja osjećam neiskazano blaženstvo. Vreme je divno, ptice pevaju, mi svi živimo u miru i slozi. Šta nam još treba? Uzimajući od Marine čašu, najlepša hvala. Vojnicki kao da sanja. A oči, divna žena. Astrov, hajde pričaj što god, Ivane Petroviću. Vojnicki umorno. Šta da ti pričam? Ima li kakvih novosti? Vojnicki, nema ništa. Sve je staro. Ja sam onaj isti koji sam i bio. Možda sam postao gori, jer sam se prolenio i samo gunđam kao stari veštac. Moja stara čavka, maman, još uvek bunca o ženskoj emancipaciji. Jednim okom gleda u grob, a drugim traži u svojim pametnim knjigama zoru novog života. Astrov, a profesor? Vojnicki, a profesor, kao i pre, od jutra do duboke noći, sedi u svom kabinetu i piše. Napregnuši mozak, namrštivši čelo, mi ode pišemo smelo. Ali na celom svetu niko nije lud da hvali naš trud. Jadna hartija, bolje bi bilo da napiše svoju autobiografiju. Kakav zahvalan si že, profesor univerziteta u penziji, razumeš li? Stari sebičnjak, učena krntija, giht, reumatizam, migrena, od ljubomore i zavisti otekla mu jetra. Živi ova krntija na imanju svoje prve žene, živi hteo ne hteo, zato što nema para da živi u gradu. Večito se vajka kako je nesrećan, iako je u stvari neobično srećan. Nervozno. Pomisli samo kakva sreća. Sin običnog crkvenjaka, bogoslov, stekao sve naučne stepene, dobio katedru, postao njegovo prevashodstvo, senatorov zet i tako dalje i tako dalje. Sve to u ostalom nije važno, ali uzmi ovo. Čovek punih 25 godina predaje i piše o umetnosti, a nimalo ne razume umetnost. 25 godina preživa tuđe misli o realizmu, naturalizmu i ostalim glupostima. 25 godina predaje i piše o stvarima koje su pametnim ljudima odavno poznate, a glubake ne interesuju. Dakle, 25 godina mlati praznu slamu. I uz to, kakva uobraženost? Kakve pretenzije? Otišao je u penziju i sad za njega niko pod milim Bogom ne zna. Potpuno je nepoznat. To znači da je 25 godina zauzimao tuđe mesto. A pogledaj ga, hoda kao polubog. Astrov, rekao bih da mu ti zavidiš. Vojnicki, da, zavidi mu. A tek kakvog uspeha ima kod žena. Nijedan Don Juan nije imao takav potpun uspeh. Njegova prva žena, moja sestra, divno, blago stvorenje, čista kao ovo plavo nebo, plemenita, velikodušna, žena koja je imala više obožavalaca nego on učenika. Volela ga je tako kako samo mogu voleti čisti anđeli, stvorove, isto tako čiste i divne kao što su oni sami. Moja mati, njegova tašta, još i sad ga obožava, još i sad joj on uliva strahopoštovanje. Njegova druga žena, lepotica, inteligentno stvorenje, vi ste je malo čas vidjeli, pošla je za njega kada je već bio star. Dala mu je svoju mladost, lepotu, slobodu, svoj sjaj. Zašto? Zbog čega? Astrov,
Je li ona verna profesoru? Vojnicki. Jeste, nažalost. Astrov. Zašto nažalost? Vojnicki. Zato što je ta vernost neprirodna i izveštačena od početka do kraja. U njoj je mnogo retorike, ali nema logike. Izneveriti starog muža, koga ne možeš podneti, to je nemoralno. A starati se da u sebi ugušiš svoju jadnu mladost i živo osjećanje, to je nemoralno. Telegin, plačim glasom. Vanja, ja ne volim kad ti tako govoriš. Kako ti tako? Ko izneverava ženu ili muža? Taj nepouzdan čovek. Taj može i otadžbinu izdati. Vojnicki Jetko. Šta trućaš, oblando? Telegin, dopusti Vanja. Moja žena je sutradan posle venčanja, zbog moje neugledne spoljašnjosti, pobegla od mene s čovekom koga je volela. Ali ja nisam pogazio datu reč. Ja je još jednako volim i veran sam joj. Pomažem je koliko mogu. Potrošio sam svoje imanje na vaspitanje dečice koju je rodila sa čovekom koga je volela. Sreću sam izgubio, ali mi je ostao ponos. A ona? Mladost je već prošla. Lepota je pod uticajem prirodnih zakona. Uvenula. Čovek koga je volela, umro je. Šta joj je onda ostalo? Ulaze Sonja i Jelena Andrejevna. Malo docnije ulazi Marija Vasiljevna sa knjigom. Ona sede i čita. Daju je čaja. Ona pije, ne gledajući. Sonja, brzo dadilji. Dado, tamo su došli neki seljaci. Idi porazgovaraj s njima, a čaj ću ja sama. Sipa čaj. Dadilja odlazi. Jelena Andrejevna uzima svoju šolju i pije sedeći u ljuljašci. Astrov, Jeleni Andrejevnoj. Došao sam zbog vašeg muža. Pisali ste mi da je vrlo bolestan. Reumatizam i još nešto. Kad ono, on zdrav, zdravcit. Jelena Andrejevna. Sinoć je bio neraspoložen. Žalio sam da ga bole noge, a danas mu je dobro. Astrov, a ja sam navrat na nos jurio 30 vrsta, ali ne mari ništa, nije mi prvi put. Zato ću ostati kod vas do sutra i bar ću se naspavati kvantum satis. Sonja, sjajno, prava je retkost da vi noćite kod nas. Sigurno niste ručali. Astrov, ne, nisam. Sonja, baš dobro, ručat ćete kod nas. Mi sad ručamo posle 6. Pije. Čaj je hladan. Telegin, u samovaru se već znatno smanjila temperatura. Jelena Andrejevna, ništa Ivan Ivanoviću, popit ćemo i hladan čaj. Telegin, izvinite, ja nisam Ivan Ivanović, nego Ilja Iljić. Ilja Iljić, Telegin, ili, kako me neki zovu zbog rošava lica, oblanda. Ja sam u svoje vreme krstio Sonjicu i njegovo prevashodstvo. Vaš muž poznaje me vrlo dobro. Ja sad živim kod vas, na ovom imanju. Ako ste izvoljeli primetiti, ja svaki dan ručam s vama. Sonja, Ilja Iljić je naš pomagač, naša desna ruka, nežno. Dajte kume da vam još sipam. Marija Vasiljevna, ah, Sonja, šta vam je bako? Marija Vasiljevna, zaboravila sam da kažem Aleksandru, potpuno sam izlapela. Danas sam dobila pismo iz Harkova od Pavla Aleksejevića. Poslao je svoju novu brošuru. Astrov, je li zanimljiva? Marija Vasiljevna, zanimljiva je, ali nekako neobična. Pobija ono što je pre 7 godina sam branio. To je strašno. Vojnicki, nema tu ničeg strašnog. Maman, pijte čaj. Marija Vasiljevna, ali ja hoću da pričam. Vojnicki, ali mi već 50 godina samo pričamo i pričamo i čitamo brošure. Vreme je već da prestanemo. Marija Vasiljevna, ne znam zašto, ali tebi je neprijatno da slušaš kad ja govorim. Oprosti, Žane, ali ove poslednje godine ti si se toliko izmenio da te apsolutno ne mogu poznati. Ti si bio čovek sa određenim shvatanjima, svetla ličnost. Vojnicki, o da, ja sam bio svetla ličnost od koje niko nije dobijao svetlosti. Pauza. Ja sam bio svetla ličnost, nema zajedljivog vica. Sad mi je 47 godina. Sve do lane i ja sam se, kao i vi, trudio da zamaglim svoj pogled tom vašom scholastikom, da ne bih video pravi život i mislio sam da dobro činim. A sad, kad biste samo znali, noćima ne spavam od jeda, od besa, što sam tako glupo propustio ono vreme kada sam mogao imati sve ono što mi sada uskraćuje moja starost. Sonja, ujka Vanja, to je dosadno. Marija Vasiljevna, sinu. Ti, kao da zbog nečeg optužuješ svoja ranije ubeđenja. Ali nisu kriva ta ubeđenja, nego ti sam. Ti si zaboravljao da ubeđenja sama po sebi nisu ništa. Mrtvo slovo na papiru. Trebalo je raditi. Vojnicki, raditi? Ne može svako da bude pisaći perpetuum mobile, kao vaš herr profesor.
Marija Vasiljevna, šta hoćeš time da kažeš? Sonja, preklinjući. Baku i Kavanja, preklinjem vas. Vojnicki, ja ćutim i izvinjavam se. Pauza. Jelena Andrejevna, danas je baš lepo vreme, nije vrućina. Pauza. Vojnicki, kada je ovako vreme, lepo je obesiti se. Telegin štimuje gitaru. Marina ode oko kuće i vabi kokoške. Marina, pi. Sonja, Dado, zašto su seljaci dolazili? Marina, uvek isto, opet zbog one ledine. Pi. Sonja, koga vabiš? Marina, ona šarena koka izgubila sa nekud spilićima. Strah me je da ih gavrani ne odnesu. Odlazi. Telegin svira polku. Svi ćutke slušaju, ulazi jedan radnik. Radnik, je li tu gospodin doktor? Astrovu, molim vas Mihajlo Ljuboviću. Došla su kola po vas. Astrov, odakle? Radnik, iz fabrike. Astrov Jetko, hvala lepo. Šta da se radi? Mora se ići. Traži očima kapu. Baš mi je žao. Dođavola. Sonja, ali je to neprijatno, zaista. Iz fabrike dođite k nama na ručak. Astrov, ne mogu, bit će dockan. Kuda ću? Kako ću? Radniku, nego znaš, prijatelju, donesi mi ti čašicu rakije. Radnik izlazi. Gde ću sad? Kuda ću? Nađe kapu. Kod Ostrovskog u jednom komadu. U pitanju je Paratov iz Devojke bez miraza. Postoji čovek sa velikim brkovima i malim sposobnostima. To sam ja. E pa, gospodo, moje poštovanje, Jeleni Andrejevnoj. Ako koji put svratite do mene, zajedno sa Sofijom Aleksejevnom, bit će mi vrlo drago. Imanje mi je malo, svega oko 30 desetina, ali ako vas to zanima, imam vrlo lep voćnjak i rasadnik kakav nećete naći ni na 1000 vrsta u naokolo. Odmah do mog imanja je državna šuma. Šumar je star čovek, uvek bolestan, tako da u stvari sve poslove vodim ja. Jelena Andrejevna, već sam čula da vi veoma volite šumu. Naravno, tu vi možete mnogo učiniti, ali zar to ne smeta vašem pravom pozivu? Vi ste lekar. Astrov, Bog sveti zna u čemu je naš pravi poziv. Jelena Andrejevna, je li bar zanimljivo? Astrov, da, postao je zanimljiv. Vojnicki ironično, veoma. Jelena Andrejevna, Astrovu, vi ste još mlad čovek. Na izgled nemate više od, 36, 37 godina. I mora biti da to nije tako zanimljivo kao što kažete. Samo šuma i šuma. Ja mislim da je to monotono. Sonja, ne, to je neobično zanimljivo. Mihajlo Ljubović svake godine sadi nove šume. Već je dobio bronzanu medalju i diplomu. On se brine da se stara šuma ne uništava. Ako ga saslušate, vi ćete se potpuno s njim složiti. On kaže da su šume ukras zemlje. One uče čoveka da razume lepotu i izazivaju u njemu veličanstveno raspoloženje. Šume ublažuju oštru klimu. U zemljama gde je klima blaga, manje se snage troši na borbu s prirodom. I zato je tamo čovek pitomiji i nežniji. Tamo su ljudi lepši, vitki, temperamentni. Govorim je fin, pokreti graciozni. Kod njih cvetaju nauka i umetnost. Njihova filozofija nije mračna. Odnosi prema ženama puni su elegantne otmenosti. Vojnicki smejući se, bravo, bravo, sve to simpatično, ali nije ubedljivo i zato mi, Astrovu, prijatelju, dopustite da i dalje ložim peći drvima i da gradim šupe od drveta. Astrov, ti možeš da ložiš peći i tresetom, a šupe da gradiš od kamena. Dobro, ja dopuštam da se šuma seče iz nužde, ali zašto da se uništava? Ruske šume prašte pod udarcima sekire. Milijarde stabala propadaju, pustoše se skloništa zverinja i ptica. Plićaju i presušuju reke, zauvek nestaje divnih pejzaža. I sve zato što lenji čovek nema toliko pameti da se sagne i da digne sa zemlje gorivo. Jeleni Andrejevnoj, za ne gospođa? Treba biti nerazumni varvarin pa goreti tu lepotu u svojoj peći, rušiti ono što mi ne možemo stvoriti. Čovek je obdaren razumom i stvaralačkom moći da bi umnožavao ono što mu je dato. Ali dosad on nije stvarao, već rušio. Šuma je sve manje i manje, reke presušuju, divljači je nestalo. Klima je oštrija i svakim danom zemlja postaje sve siromašnija i ružnija. Vojnickom, ti me gledaš ironično i sve što ja govorim izgleda ti neozbiljno. Možda je to zaista nastranost, ali kada prolazim pored seoskih šuma koje sam spasao od seče ili kad čujem kako šumi moja mlada šuma koju sam ja svojim rukama zasadio, osjećam da je klima donekle i u moje vlasti. Iako ljudi kroz 1000 godina budu srećni, tome sam makar malo doprineo i ja.
Kada posadim brezu i docnije gledam kako se ona zeleni i povija na vetru, moja duša se ispunjava ponosom i ja, spazivši radnika koji mu je na poslužavniku doneo čašicu rakije. Ali pije, vreme je. Sve je to na kraju krajeva verovatno nastranost. Moje poštovanje ide prema kući. Sonja uzima ga pod ruku i ide s njim. Kad ćete nam opet doći? Astrov, ne znam. Sonja, opet kroz mesec dana. Astrov i Sonja ulaze u kuću. Marija Vasiljevna i Telegin ostaju kraj stola. Marija Vasiljevna i Telegin ostaju kraj stola. Jelena Andrejevna i Vojnicki idu prema terasi. Jelena Andrejevna, a vi ste se Ivane Petroviću opet nemoguće ponašali. Šta vam je trebalo da ljutite Mariju Vasiljevnu, da govorite o regretu mobila, perpetumu mobila, a jutros za vreme doručka opet ste se prepirali sa Aleksandrom. Kako je to sitničarski, Vojnicki? Ali šta da radim kad ga mrzim? Jelena Andrejevna, nemate zašto da mrzite Aleksandra. On je kao i svi drugi, nije gori od vas. Vojnicki, kad biste mogli da vidite svoje lice, svoje pokrete, kako vas mrzi da živite? Ah, kako mrzi. Jelena Andrejevna, i mrzi me da živim i dosadno mi je. Svi napadaju mog muža, svi me gledaju sa žaljenjem. Nesrećna žena ima starog muža. To je saučešće prema meni. O, kako ga dobro razumem. Eto, Astrov je malo čas rekao, svi vi nerazumno uništavate šume i uskoro na zemlji ništa neće ostati. Isto tako, nerazumno uništavate čoveka i uskoro, zahvaljujući vama, na zemlji neće biti ni vernosti, ni čednosti, ni samopožrtvovanja. Zašto ne možete ravnodušno gledati ženu koja nije vaša? Zato što ima doktor pravo, u svima vama sedi zao duh. Rušenja. Vi ne žalite ni šume, ni ptice, ni žene. Ne žalite ni jedan drugog. Vojnicki, ne volim ja tu filozofiju. Pauza. Jelena Andrejevna, ovaj lekar ima umorno, nervozno lice, interesantno lice. On se Sonji očigledno sviđa. Ona je zaljubljena u njega i ja je razumem. Otkad sam ja ovde, već je tri put dolazi ovamo, ali sam ja stidljiva i ni jedan put nisam razgovarala s njim. Nisam bila ljubazna prema njemu. On misli da sam zla žena. Biće da smo Ivane Petroviću zato ovakvi prijatelji, što smo oboje monotoni, dosadni ljudi. Monotoni? Ne gledajte me tako, ja to ne volim. Vojnicki, mogu li da vas gledam drugčije kad vas volim? Vi ste moja sreća, moj život, moja mladost. Ja znam da su moji izgledi, da ćete mi uzvratiti ljubav nikakvi, ravni nuli. Ali meni ništa ne treba, dopustite mi samo da vas gledam i da slušam vaš glas. Jelena Andrejevna, tiše, mogu nas čuti. Polaze prema kući. Vojnicki ide za njom. Dopustite mi da govorim o svojoj ljubavi. Ne terajte me i to će za mene biti najveća sreća. Jelena Andrejevna, to je neizdržljivo. Oboje ulaze u kuću. Telegin udara u žice i svira polku. Marija Vasiljevna nešto beleži na marginama brošure. Zavesa. Drugi čin. Trpezarija u kući Srebrjakova. Noć. Čuje se kako u parku lupa noćni čuvar. Srebrjakov sedi u fotelji kraj otvorenog prozora i drema. Jelena Andrejevna sedi pored njega i takođe drema. Srebrjakov, prenuši se. Ko je tu? Jesi li ti, Sonja? Jelena Andrejevna. Ja sam, Srebrjakov. Ti, Lenočka, nepodnošljiv bol. Jelena Andrejevna. Pao ti je pled na zemlju. Uvijam u noge. Aleksandre, ja ću da zatvorim prozor. Srebrjakov, nemoj, guši me. Malo čas sam zadremao i usnio kao da mi je leva noga tuđa. Probudio sam se od strahovitog bola. Ne, ovo nije giht. Pre će biti da je to reumatizam. Koliko je sad sati? Jelena Andrejevna, 12:20. Pauza. Srebrjakov, sutra potraži u biblioteci Batjuškova. Čini mi se da ga imamo. Jelena Andrejevna, a? Srebrjakov, potraži sutra Batjuškova. Koliko se sećam, imali smo ga. Zašto tako teško dišem? Jelena Andrejevna, umoran si, već drugu noć ne spavaš. Srebrjakov, kažu da je Turgenjev od gihta dobio anginu pectoris. Bojim se da to ne bude i sa mnom. Prokleta odvratna starost. Đavo da je nosi. Otkako sam ostareo, gadim se samog sebe. A i svima vama, verovatno, gadno je da me gledate. Jelena Andrejevna, ti govoriš o svojoj starosti takvim tonom, kao da smo mi svi krivi što si star.
Srebrjakov, tebi prvoj sam odvratan. Jelena Andrejevna se izmiče i sede malo dalje. Srebrjakov, ti si naravno u pravu. Ja nisam glup i razumem. Ti si mlada, zdrava, lepa, želja života. A ja sam starac, skoro leš. Šta misliš? Misliš da ne razumem? I naravno, glupo je što sam još živ. Ali strpite se. Uskoro ću vas sve osloboditi. Neću još dugo. Jelena Andrejevna, ne mogu više ćuti tako ti Boga. Srebrjakov, prema tome, zahvaljujući meni, svi vi ne možete više. Svi čamite, upropašćujete svoju mladost. Samo ja uživam i osjećam se zadovoljan. Pa da, naravno. Jelena Andrejevna, ćuti, ti si me ubio. Srebrjakov, ja sam sve vas ubio, naravno. Jelena Andrejevna, kroz suze, ovo je neizdržljivo, reci šta hoćeš od mene. Srebrjakov, ništa. Jelena Andrejevna, e pa onda ćuti, molim te. Srebrjakov, čudna stvar, ako počne da govori Ivan Petrović ili ova matora idiotkinja Marija Vasiljevna, onda ništa, svi slušaju. Ali ako ja kažem samo jednu reč, svi odmah ostate da su nesrećni. Vama je čak i moj glas odvratan. Pa dobro, recimo, ja sam odvratan, sebičnjak, tiranin, ali zar čak ni u starosti nemam prava da budem sebičan? Zar ja to nisam zaslužio? Zar ja, pitam vas, nemam prava na mirnu starost, na pažnju ljudi prema sebi? Jelena Andrejevna, niko ti ne osporava tvoja prava. Vetar zalupi prozor. Počinje vetar, moram da zatvorim prozor. Zatvara ga. Sad će kiša, niko ti ne osporava tvoja prava. Pauza, čuvar u parku lupa i peva pesmu. Srebrjakov, raditi celog života za nauku, naviknuti se na svoj kabinet, na slušaoce, na ugledne kolege i odjednom, neočekivano, naći se u ovoj grobnici, svakog dana gledati ovde glupe ljude, slušati tričave razgovore. Ja hoću da živim, ja volim uspeh, volim slavu, huku, a ovde, kao u progonstvu, stalno žaliti za prošlošću, pratiti tuđe uspehe, bojati se smrti, ne mogu, nemam snage, a pritom još nećete da mi oprostite moju starost. Jelena Andrejevna, čekaj, strpi se malo, kroz 5-6 godina i ja ću biti stara. Ulazi Sonja. Sonja, tata, ti si nam naredio da pošaljemo po doktora Astrova, a kad je on došao, nećeš da ga primiš. To je nedelikatno, samo smo zabadava uznemiravali čoveka. Srebrjakov, šta će mi taj tvoj Astrov? On se isto toliko razume u medicinu koliko ja u astronomiju. Sonja, valjda nećemo zbog tvog ihta dovoditi ovamo ceo medicinski fakultet. Srebrjakov, s tim ludakom neću ni da razgovaram. Sonja, kako god želiš, seda, meni je sve jedno. Srebrjakov, koliko je sati? Jelena Andrejevna, sad će jedan. Srebrjakov, guši me. Sonja, daj mi sa stola kapljice. Sonja, odmah, dodaje kapljice. Srebrjakov, nervozno, ama ne te, ništa čovek ne može zamoliti. Sonja, molim te, nemoj da se prenemažeš. Možda se to nekom i dopada, ali mene poštedi. Molim te, ja to ne volim. Osim toga, nemam kad, sutra moram da poranim, moram na kosidbu. Ulazi Vojnicki u sobnom ogrtaču i sa svećom. Vojnicki, počinje oluja, sevne munja. Pogledajte, Helene i Sonja, idite da spavate, došao sam da vas odmenim. Srebrjakov, uplašeno, ne, ne, ne ostavljajte me s njim, on će mi probiti uši svojim pričanjem. Vojnicki, ali treba i pustiti da se odmore, već drugu noć ne spavaju. Srebrjakov, neka idu da spavaju, ali idi i ti, hvala ti. Preklinjem te, u ime našeg nekadašnjeg prijateljstva, nemoj da se protiviš, razgovarat ćemo drugi put. Vojnicki, s podsmehom, nekadašnjeg našeg prijateljstva, nekadašnjeg? Sonja, ćuti ujka Vanja. Srebrjakov, ženi, draga moja, ne ostavljaj me s njim, on će me ubiti svojim razgovorom. Vojnicki, to je već najzad smešno. Ulazi Marina sa svećom. Sonja, što ne legneš, dado, već je kasno. Marina, još je samovar na stolu, kako da legnem? Srebrjakov, niko ne spava, svi se muče, samo ja uživam. Marina prilazi Srebrjakovu, nežno. Šta je, rode, boli? I mene noge bole, ala bole, popravlja pled. To je vaša stara bolest. Pokojna Vera Petrovna, Sonjina majka, po čitave noći nije spavala. Mučila se. Mnogo vas je ona volela. Pauza. Stari su kao deca. Hteli bi da ih neko požali, ali stare niko ne žali. Ljubi Srbjakova u rame. Hajde, rode u postelju. Hajde, srce moje.
Daću ti lipovog teja, ugrejući ti nožice. Pomoliću se Bogu za tebe. Srebrjakov, dirnut. Hajdemo, Marina. Marina. A i mene noge bole, ala bole. Vodi ga zajedno sa Sonjom. Vera Petrovna je samo patila. Samo plakala. Ti si Sonjice onda još bila mala. Ludo dete. Hajde, hajde, rode. Srebrjakov, Sonja i Marina izlaze. Jelena Andrejevna. Potpuno sam propala sa njim. Jedva se drži na nogama. Vojnicki, vi s njim, a ja sam sa sobom. Već treću noć ne spavam. Jelena Andrejevna, nešto nije u redu u ovoj kući. Vaša mati mrzi sve osim svojih brošura i profesora. Profesor je nervozan, meni ne veruje, vas se boji. Sonja se ljuti na oca, ljuti na mene i ne govori sa mnom već 2 nedelje. Vi mrzite mog muža i otvoreno prezirate svoju majku. Ja sam nervozna i danas sam 20 puta počinjala da plačem. Nešto nije u redu u ovoj kući. Vojnicki, ostavimo se filozofije. Jelena Andrejevna, vi ste Ivane Petroviću obrazovan i pametan čovek i vi biste, čini mi se, mogli shvatiti da svet ne propada od razbojnika ili od požara, nego od mržnje, neprijateljstva, od svih tih sitnih razmirica. Vaš bi zadatak bio ne da gunđate, nego da mirite sve. Vojnicki, prvo pomirite me sa samim sobom. Draga moja, saginje se i ljubi ruku. Jelena Andrejevna, ostavite, trgne ruku, odlazite. Vojnicki, sad će prestati kiša i sve će u prirodi oživeti i odahnuti. Samo mene neće osvežiti kiša. Danju i noću, kao mora, muči me misao da je moj život zauvek upropašćen. Prošlosti nemam, glupo sam ja stračio u sitnicama, a stvarnost je strašna zbog svoje apsurdnosti. Evo vam mog života i moje ljubavi. Kuću s njima, šta da radim s njima? Moja ljubav propada uzalud kao sunčeva zraka koja je pala u jamu, a i ja sam propadam. Jelena Andrejevna, kad mi govorite o svojoj ljubavi, ja nekako otupim i ne znam šta da kažem. Oprostite, ništa vam ne mogu reći, hoće da pođe, laku noć. Vojnicki preprečuje put. O, kad biste samo znali kako ja patim od pomisli da tu, pored mene, u istoj kući, propada drugi život, vaš. Šta čekate? Kakva vas prokleta filozofija zadržava? Shvatite, za Boga, shvatite. Jelena Andrejevna, gleda ga netremice. Ivane Petroviću, vi ste pijani. Vojnicki, možda, možda. Jelena Andrejevna, gdje je doktor? Vojnicki, tamo je. Kod mene će noćiti. Možda, možda. Sve može da bude. Jelena Andrejevna, i večera ste pili. Čemu to? Vojnicki, ipak to liči na neki život. Ne branite mi, Helene. Jelena Andrejevna, ranije nikada niste pili i nikad niste tako mnogo govorili. Idite, meni je s vama dosadno. Vojnicki, saginje se i ljubi ruku. Draga moja, divna moja, Jelena Andrejevna, zlovoljno, ostavite me, to je nazad gadno, izlazi. Vojnicki sam, otišla je. Pauza. Pre 10 godina viđao sam je kod pokojne sestre. Tada je imala 17 godina, a ja 37. Zašto se onda nisam zaljubio u nju i zaprosio je? Pa to je bilo tako moguće. I sad bi ona bila moja žena. Da, sad bismo se oboje probudili od oluje. Ona bi se uplašila od groma. Ja bih je držao u svom zagrljaju i šaptao. Ne boj se, tu sam. O, kakve divne misli. Kako je lepo. Ja se čak smejem. Ali, Bože moj, misli mi se prepliću. Zašto sam star? Zašto me ona ne razume? Njena retorika, njen lenji moral, budala ste, lenje misli o propasti sveta. Sve mi je to strahovito mrsko. Pauza. O, kako sam ja prevaren. Ja sam obožavao tog profesora, tog jadnog reumatičara. Dirinđio sam za njega, kao konj. Ja i Sonja cedili smo iz ovog imanja poslednje sokove. Mi smo kao kulaci trgovali zejtinom, graškom, sirom, otkidali sebi od usta, da bismo groš po groš skupljali hiljade i slali njemu. Ponosio sam se njime i njegovom naukom. Živeo sam i disao za njega. Sve što bi on napisao ili izgovorio, izgledalo mi je genijalno. Bože moj, a sad? Sad je on u penziji i sad se vidi ceo bilans njegova života. Posle njega neće ostati ni jedne stranice iz njegovih dela. On je potpuno nepoznat, on je nula, mehur od sapuna. I ja sam prevaren, vidim, glupo prevaren. Ulazi Astrov u kaputu, bez prsluka i bez kravate. On je podnapit, za njim Telegin s gitarom. Astrov, sviraj, Telegin, svi spavaju. Astrov, sviraj, Telegin tiho svira. Astrov Vojnickom, jesi li sam? Nema dama,
podbočivši se tiho peva. Hoće krevet da pobegne, nema gazde gde da legne. I mene je probudila oluja, lepa kišica. Koliko je sad sati? Vojnicki, đavo bi ga znao. Astrov, čini mi se da sam čuo glas Jelene Andrejevne. Vojnicki, sad je bila ovde. Astrov, divna žena. Zagleda bočice na stolu. Lekovi, kakvih sve recepata nema ovde. I harkovskih, i moskovskih, i tulskih. Svim gradovima je dojadio svojim gihtom. Da li je on zbilja bolestan ili se pretvara? Vojnicki, bolestan je. Pauza. Astrov, što si danas tako tužan? Da ti nije žao profesora? Vojnicki, ostavi me. Astrov, a možda si zaljubljen u profesorku? Vojnicki, ona je moj prijatelj. Astrov, zar već? Vojnicki, šta znači to već? Astrov, žena može postati prijatelj muškarcu samo ovim redom. Prvo intimna poznanica, zatim ljubavnica, pa tek onda prijatelj. Vojnicki, prostačka filozofija. Astrov, jeli? Pa da, moram priznati, ja postajem prostak. Vidiš da sam i pijan. Obično se opijem jedanput mesečno. Kad sam pijan, postajem bezobrazan i drzak do krajnosti. Onda mi je sve lako. Poduhvatam se najtežih operacija i vršim ih odlično. Stvaram neobično velike planove. U taj mah ne izgledam samom sebi kao osobenjak i verujem da donosim čovečanstvu ogromnu korist. Ogromnu. I u taj mah ja imam svoju vlastitu filozofiju. I svi vi, braćo moja, izgledate mi kao neke bubice, kao mikrobi. Teleginu. Oblando, sviraj. Telegin, prijatelju, ja bih ti učinio od sveg srca, ali u kući svi spavaju. Astrov, sviraj. Telegin tiho svira. Astrov, treba što god popiti. Hajdemo, tamo je, čini mi se ostalo još konjaka. A kad svane, idemo kod mene. Važi? Imam jednog bolničara koji nikad ne kaže važi, nego uvek vazi. Strahovit lupež. Dakle, vazi, spazivši Sonju koja ulazi. Oprostite, ja sam bez kravate. Brzo izlazi, Telegin ide za njim. Sonja, a ti si se u ikavanja opet napio s doktorom. Sprijateljiše se sivi sokolovi. Dobro, on je oduvek takav. A zašto ti? Tebi to u tvojim godinama nimalo ne liči. Vojnicki, godine s tim nemaju veze. Kad nema pravog života, čovek živi od fata morgana. Bolje i to nego ništa. Sonja, seno nam je pokošeno, svaki dan pada kiša, sve truli, a ti se zanimaš fata morganama. Sasvim si zanemario gazdinstvo. Ja radim sama, potpuno sam posustala, uplašeno. Ujko, oči su ti pune suza. Vojnicki, kakve suze, ništa, gluposti. Malo čas si me pogledala, kao tvoja pokojna mati. Mila moja, željno je ljubi ruke i lice. Sestro moja, mila moja sestro, gdje li je ona sada? Kad bi ona znala, ah, kad bi ona znala. Sonja, šta? Ujko, šta znala? Vojnicki, teško mi je, ne valja sve to. Ništa, drugi put, ništa, idem ja. Izlazi. Sonja, kuca na vrata. Mihajlo Ljuboviću, ne spavate? Dođite načas. Astrov iza vrata. Odmah. Malo docnije izlazi. Sad ima prstuk i kravatu. Šta želite? Sonja. Vi sami pijte ako vam to nije gadno, ali preklinjem vas. Nemojte davati ujaku da pije. Njemu to škodi. Astrov. Dobro. Više nećemo piti. Pauza. Idem sad kući. Rešeno i potpisano. Dok upregnu konje, već je svanuti. Sonja. Pada kiša. Sačekajte do ujutro. Astrov. Oluja prolazi dalje od nas. Zahvatit će nas samo jednim krajem. Idem ja. I molim vas, nemojte me više pozivati da lečim vašeg oca. Ja mu velim da ima giht, a on meni reumatizam. Ja mu kažem da leži, a on sedi. A danas uopšte nije hteo da govori sa mnom. Sonja, razmaženje. Traži nešto u bifeu. Hoćete li da se prihvatite malo? Astrov, dobro dajte. Sonja, ja volim da jedem noću. Čini mi se da u bifeu ima nešto. Kažu da je u životu imao velikog uspeha kod žena. One su ga razmazile. Uzmite sira. Oboje stoje pored bifea i jedu. Astrov. Danas nisam ništa jeo, samo sam pio. Vaš otac ima tešku narav. Vadi iz bifea bocu. Smem li? Popije jednu čašicu. Ovde nema nikog i možemo govoriti otvoreno. Znate, meni se čini da u vašoj kući ne bih mogao izdržati ni mesec dana. Ugušio bih se u ovoj atmosferi. Vaš otac koji se sav udubio u svoj giht i u svoje knjige, u ikavanja sa svojom hipohondrijom, vaša baka, najzad vaša maćeha. Sonja, šta maćeha? Astrov,
Kod čoveka sve mora biti divno, i odelo, i duša, i misli. Ona je divna, nema spora, ali ona samo jede, spava, šeta se, očarava sve nas svojom lepotom i ništa više. Ona nema nikakvih dužnosti, za nju rade drugi. Zar nije tako? A dokon život ne može biti moralan. Pauza. Uostalom, možda je suviše strogo sudim. Mene život ne zadovoljava, kao ni vaše gujkavanju. I mi obojica postajemo džandrljivci. Sonja, vi ste nezadovoljni životom? Astrov, ja volim život uopšte, ali naš život, palanački, ruski, malograđanski, mrzim i prezirem iz dubine duše. A što se tiče mog vlastitog ličnog života, u njemu, Boga mi, nema ničeg lepog. Znate, kad čovek po mračnoj noći ide kroz šumu, ako iz daljine svetluca svetlost, on ne osjeća ni zamor, ni mrak, ni bodljikave grane koje ga šibaju po licu. Ja radim, vi to znate, kao niko u celom srezu. Sudbina me šiba bez prestanka, ponekad strahovito patim, ali u daljini nemam nikakve svetlosti. Ja za sebe više ništa ne očekujem, ne volim ljude. Odavno već nikog ne volim. Sonja, nikog? Astra, nikog. Izvesnu nežnost osjećam samo prema vašoj dadilji i to je ostatak iz prošlosti. Seljaci su svi isti, neprosvećeni, žive u prljavštini, a sa inteligencijom teško je složiti se. Ona me zamara. Svi oni, naši krasni poznanici, misle kao sitničari, osjećaju kao sitničari i ne vide dalje od svog nosa. Prosto rečeno, oni su glupi. A oni koji su pametniji i jači, histerični su, upropašćeni od analize, od razmišljanja. Ovi kukaju, zavide, bolesno klevetaju, prilaze čoveku sa strane, gledaju ga ispod oka i zaključuju. Ova je psihopat ili ova je frazer. A kad ne znaju kakvu će etiketu da mi zalepe na čelo, oni govore, ovo je čudan čovek, čudan. Ja volim šumu, to im je čudno. Ne jede meso, i to im je čudno. Neposrednog, čistog, slobodnog odnosa prema prirodi i ljudima nema. Nema i nema. Hoće da pije. Sonja, ne da mu. Ne, molim vas, preklinjem vas, nemojte više piti. Astrov, zašto? Sonja, to vam tako ne odgovara. Vi ste fini, vi imate tako nežan glas. Čak i više od toga, vi kao niko od svih koje poznajem, vi ste divni. Zašto hoćete da ličite na obične ljude koji piju i kartaju se? O, ne činite to, preklinjem vas. Vi uvek govorite da ljudi ne stvaraju, nego ruše ono što im je dato od Boga. Zašto onda? Zašto rušite samog sebe? Nemojte, nemojte, preklinjem vas, zaklinjem vas. Astrov, pružaj ruku, neću više da pijem. Sonja, dajte mi reč. Astrov, časna reč. Sonja, čvrsto mu steže ruku. Hvala. Astrov, svršeno. Istreznio sam se. Vidite, ja sam trezan i takav ću ostati do kraja života. Gleda na sat. Dakle, da nastavimo. Kažem vam, za mene je sve prošlo. Za mene je sve dockan. Ostareo sam, preradio sam se. Poprostačio. Sva su mi osjećanja otupela i čini mi se, više se ne bih mogao ni za koga vezati. Ja nikog ne volim i više neću zavoleti. Još me samo jedno oduševljava, lepota. Prema njoj nisam ravnodušan. Meni se čini, kad bi Jelena Andrejevna samo htela, mogla bi mi zavrteti mozak za jedan dan. Ali to nije ljubav, nije odanost. Pokriva rukom oči i stresa se. Sonja, šta vam je? Astrov, ništa. O velikom postu umro mi je jedan bolesnik pod hloroformom. Sonja, vreme je da zaboravite na to. Pauza. Recite mi, Mihajlo Ljivoviću, kad bih ja imala drugaricu ili mlađu sestru i kad biste saznali da vas ona, recimo, voli, šta biste vi na to? Astrov, sleže ramenima. Ne znam. Verovatno, ništa. Ja bih joj dao na znanje da je ne mogu voleti, a i glava mi je puna drugih stvari. Dakle, ako se ide, već je vreme. Zbogom, draga moja, ako produžimo, ni do zore nećemo svršiti. Steže joj ruku. Idem kroz salon, ako dopustite. Inače, bojim se da će me vaš ujak zadržati. Izlazi. Sonja sama. On mi nije ništa rekao. Njegova duša i srce još su uvek tajne za mene. Ali zašto se osjećam tako srećna? Smeje se od sreće. Ja sam mu rekla, vi ste fini, otmeni. Vi imate tako nežan glas. Zato nije bilo umesno. Njegov glas drhti, mazi. Eto ja ga osjećam u vazduhu. A kad sam mu rekla za mlađu sestru, on me nije shvatio, kršeći ruke. Oh, kako je to strašno što nisam lepa. Kako je to strašno. Ja znam da nisam lepa. Znam.
Prošle nedelje, kada je svet izlazio iz crkve, čula sam kako su govorili o meni. Jedna žena je rekla, ona je plemenita, velikodušna, ali šteta što je tako ružna. Ružna. Ulazi Jelena Andrejevna. Jelena Andrejevna otvara prozore. Prošla je oluja, kako je divan vazduh. Pauza. Gde je doktor? Sonja. Otišao je. Pauza. Jelena Andrejevna. Sofi? Sonja. Šta je bilo? Jelena Andrejevna. Dokle ćete se vi duriti na mene? Mi jedna drugoj nismo učinile nikakvo zlo. Zašto bismo bili neprijatelji? Ostavite se. Sonja. I ja sam htela. Grlije. Dosta je bilo ljutnje. Jelena Andrejevna. Sad je sve u redu. Obe su uzbuđene. Sonja. Je li tata legao? Jelena Andrejevna. Ne, sedi u salonu. Mi ne govorimo jedna s drugom nedeljama, a Bog bih ba znao zašto, videvši da je bife otvoren. Šta je to? Sonja. Mihajlo Ljubović je večerao. Jelena Andrejevna. Ima i vina. Hajde da popijemo Bruderschaft. Sonja. Hajde. Jelena Andrejevna. Iz jedna čašica. Toči. Ovako je bolje. Dakle, ti. Sonja, ti. Piju i ljube se. Ja sam već odavno htjela da se pomirim, ali sam se ustručavala. Plače. Jelena Andrejevna. Zašto plačeš? Sonja. Nije to ništa. Samo onako. Jelena Andrejevna. Hajde, dosta, dosta. Plače. Baš si čudna. I ja sam zaplakala. Pauza. Ti se na mene ljutiš zato što sam za tvog oca pošla. Tobože iz računa. Ako veruješ zakletvama, kunem ti se da sam za njega pošla iz ljubavi. Ja sam se oduševila njim kao naučnikom i slavnim čovekom. To nije bila prava ljubav, nego veštačka. Ali meni se onda činilo da je to prava ljubav. Ja nisam kriva, a ti si me još od našeg venčanja stalno prekoravala tim svojim pametnim, podozrivim očima. Sonja, sad je svršeno, zaboravimo to. Jelena Andrejevna, ne treba gledati tako, to ti ne stoji lepo. Treba svima verovati, inače se ne može živeti. Pauza. Sonja, reci mi po duši, kao prijatelj, jesi li srećna? Jelena Andrejevna, nisam. Sonja, znala sam to. Još jedno pitanje. Reci mi otvoreno, da li bi voljela da imaš mladog muža? Jelena Andrejevna, ti si još pravo dete. Volela bih, naravno, smeje se. Hajde pitaj još nešto, pitaj. Sonja, tebi se doktor dopada? Jelena Andrejevna, da, veoma. Sonja smeje se. Ja imam glupo lice, jeli? Eto, on je malo čas otišao, a ja još jednako čujem njegov glas i njegove korake. A kad pogledam u mračni prozor, meni se u njemu priviđa njegovo lice. Pusti me da ti sve kažem. Ali ja ne mogu da govorim tako glasno. Mene je stid. Hajdemo u sobu. Tamo ćemo razgovarati. Ja ti izgledam glupa. Priznaj. Reci mi nešto o njemu. Jelena Andrejevna. Šta da ti kažem? Sonja. On je pametan. On sve zna. Sve može. On leči i sadi šumu. Jelena Andrejevna. Nije stvar ni u šumi ni u medicini. Draga moja, shvati. To je talenat. A znaš li ti šta znači talenat? Smelost, slobodna glava, široki zamah. Posadi drvce i već misli šta će biti kroz 1000 godina. Već mu se priviđa sreća čovečanstva. Takvi su ljudi retki, njih treba voleti. On pije, ponekad je grub, ali šta to mari? Talentovan čovek u Rusiji ne može biti besprekoran. Pomisli sama, kakav je život tog doktora? Neprohodno blato pod rumovima, mraz, mećava, rastojanja ogromna, ljudi grubi, divlji, svuda okolo beda, bolest, a pod takvim okolnostima onaj koji radi i bori se iz dana u dan teško može da ostane do 40. godine besprekoran i trezan. Ljubi je. Želim ti od sveg srca, ti zaslužuješ sreću, ustaje. A ja sam dosadna žena, epizodno lice. I u muzici, i u muževljoj kući, i u svim ljubavima, jednom rečju, svuda sam bila epizodno lice. U ostalom, Sonja, ako se ozbiljno promisli, ja sam vrlo, vrlo nesrećna. Uzbuđeno šeta po pozornici. Za mene nema sreće na ovom svetu. Nema. Zašto se smeješ? Sonja, smeje se pokrivši lice rukama. Ja sam tako srećna, tako srećna. Jelena Andrejevna, meni se svira. Tako rado bih sad nešto odsvirala. Sonja, sviraj, grlije. Meni se ne spava. Sviraj. Jelena Andrejevna, odmah. Tvoj otac ne spava. Kada je bolestan, njega nervira muzika. Idi pitaj ga. Ako mu ne smeta, ja ću svirati. Idi. Sonja odmah izlazi. U parku lupa noćni čuvar. Jelena Andrejevna, već odavno nisam svirala. Sviraću i plakaću. Plakaću kao budala. Kroz prozor. Da li ti to lupaš, Jefime? Čuvarev glas. Ja. Jelena Andrejevna, nemoj da lupaš, gospodin je bolestan. Čuvarev glas.
Idemo odmah, zviždi. Hej vi garove, dečko, garove. Pauza. Sonja vraća se. Ne dozvoljava. Zaves. Treći čin. Salon u kući Srebrjakova. Troja vrata. Desno, levo i u sredini. Dan. Vojnički i Sonja sede, a Jelena Andrejevna šeta po pozornici i nešto razmišlja. Vojnički. Herr profesor je izvoleo izraziti želju da se danas iskupimo u ovom salonu u jedan sat. Gleda na sat. Sad je 12:15. Hoće nešto da saopšti svetu. Jelena Andrejevna. Sigurno neku važnu stvar. Vojnički. Nema on nikakvih važnih stvari. Piše gluposti, gunđa, ljubomoren je. I ništa više. Sonja prekorno. Ujko. Vojnički. Dobro, dobro, oprostite. Pokazujući na Jelenu Andrejevnu. Pogledajte. Hode i klati se od lenjosti. Divno, baš divno. Jelena Andrejevna. Vi cijel dan gunđete, kako vam to ne dosadi? Sa čežnjom. Ja umirem od dosade. Ne znam šta da radim. Sonja. Sleže ramenima. Zar je malo posla? Samo kad bih htela. Jelena Andrejevna. Na primer, Sonja. Vodi kuću, uči decu, leči. Zar je to malo? Eto, na primer, dok ti i tata niste bili ovde, Ujkavanja i ja išli smo sami na pijacu da prodajemo brašno. Jelena Andrejevna. Ne umem, a i ne zanima me. Samo u idejnim romanima uče i leče seljake. A kako ću ja sad odjednom, iz čista mira, poći da ih lečim i učim? Sonja. A vidiš, ja ne razumem kako čovek da ne pođe i da ih ne uči. Čekaj, naviknućeš se. Grlije. Ne dosađuj se, draga moja, smejući se. Ti se dosađuješ, ne možeš nigdje da se skrasiš, a dosada i nerad su zarazni. Pogledaju i Kavanja ništa ne radi i samo se vuče za tobom kao senka. Ja sam ostavila svoj posao i dotrčala ovamo da razgovaram s tobom. Prolenila sam se, ne mogu da radim. Doktor Mihajlo Ljubović ranije nam je dolazio vrlo retko, jedan put mesečno. Bilo je teško namoliti ga da dođe, a sad dolazi ovamo svaki dan. Napustio je i svoju šumu i medicinu. Ti si verovatno čarobnica. Vojnički. Što tako čamite? Živo. Hajde, draga moja, lepoto moja, budite pametni. U vašim žilama teče vilinska krv, zato budite vila. Pustite srcu na volju bar jedan put u životu. Zaljubite se do ušiju u nekog vilenjaka i bućnite glavačke u vrtlog, da her profesor i mi samo zinemo od čuda. Jelena Andrejevna, ljutito. Ostavite me na miru. Kako je to svirepo? Hoće da ode. Vojnički, ne puštaje. Dobro, dobro, radosti moja, oprostite. Molim za oproštaj. Ljubi joj ruku. Da se pomirimo. Jelena Andrejevna. I anđeo bi izgubio strpljenje, priznajte. Vojnički, u znak pomirenja i sloge doneću vam sad odmah buket ruža. Još sam jutros spremio za vas. Jesanje ruže, divne, tužne ruže. Izlazi. Sonja, jesanje ruže, divne, tužne ruže. Obe gledaju kroz prozor. Jelena Andrejevna, već je septembar. Kako ćemo provesti ovde zimu? Pauza. Gde je doktor? Sonja, u Ujkavanjinoj sobi. Nešto piše. Baš volim što je Ujkavanja izišao. Treba da razgovaram s tobom. Jelena Andrejevna, o čemu? Sonja, o čemu? Spuštuje glavu na grudi. Jelena Andrejevna, hajde, nemoj, nemoj. Miluje po kosi, nemoj. Sonja, ja nisam lepa. Jelena Andrejevna, ti imaš divnu kosu. Sonja, ne. Okreće se da bi se pogledalo u ogledalo. Ne. Kada je žena ružna, onda je obično govore. Vi imate divne oči, vi imate divnu kosu. Ja ga volim već 6 godina. Volim ga više nego svoju majku. Svakog trenutka čujem njegov glas. Osjećam stisak njegove ruke. Ja gledam u vrata, očekujem. Meni se svakog trenutka čini da će on sad odmah ući. Eto, ti vidiš, ja svaki čas dolazim k tebi. Da pričam o njemu. Sad on dolazi ovamo svaki dan, ali me ne gleda, ne vidi. Ja strahovito patim. Nemam nikakve nade. Nemam, očajno. O Bože, daj mi snage. Ja sam se cele noći molila. Često mu prilazim. Sama zapovedam razgovor. Gledam ga u oči. Ja više nemam ponosa. Nemam snage da se savladam. Nisam mogla izdržati, juče sam priznala u Ikavanji da volim doktora. I sva posluga zna da ga volim. Svi znaju. Jelena Andrejevna. A on? Sonja. Ne, on me ne primećuje. Jelena Andrejevna razmišlja. Čudan čovek. Nego, znaš šta?
Dozvoli da ja razgovaram s njim. Ja ću oprezno, iz daleka. Pauza. Zbilja, dokle da budeš u neizvesnosti? Dozvoli mi. Sonja potvrdno klima glavom. Jelena Andrejevna, odlično. Da li voli ili ne? To nije teško saznati. Ne brini se, draga moja, ne uzbuđuj se. Ja ću ga oprezno ispitati. On neće ni primetiti. Mi treba samo da znamo, da ili ne. Pauza. Ako ne, onda neka ne dolazi više ovamo. Je li tako? Sonja potvrdno klima glavom. Lakše je kada ne gledaš. Nećemo odlagati. Ispitaćemo ga sad odmah. Hteo je da mi pokaže neke crteže. Idi reci mu da bih želala da ga vidim. Sonja veoma uzbuđena. Ti ćeš mi reći celu istinu. Jelena Andrejevna. Pa da, naravno. Meni se čini da istina, kakva god da je, ipak nije tako strašna kao neizvesnost. Osloni se na mene, draga moja. Sonja. Da, da. Reći ću mu da hoćeš da vidiš njegove crteže. Polazi i zastaje pred vratima. Ne, neizvesnost je bolja. Ipak ima nade. Jelena Andrejevna. Šta kažeš, Sonja? Ništa. Izlazi. Jelena Andrejevna. Sama. Nema ništa gore nego kad znaš tuđu tajnu, a ne možeš da pomogneš. Razmišlja. On nije zaljubljen u nju, to je jasno. Ali zašto se ne bi oženio njom? Ona nije lepa, ali za seoskog lekara u njegovim godinama to bi bila divna žena. Pametna, tako dobra, čedna. Ne, ne, ja se zavaravam. Pauza. Ja shvatam tu sirotu devojku. U sred očajne dosade, kad umesto ljudi svuda okolo lutaju nekakve sive mrlje, kada se čuju samo banalnosti, kad ni za šta drugo ne znaju, nego samo jedu, piju, spavaju i kad ponekad dođe on, on koji ne liči na ostale, lep, interesantan, zanosan, kao kad usred mraka iziđe svetli mesec. Podati se, draži tog čoveka, zaboraviti se. Čini mi se da sam se i ja malo zanela. Da, bez njega mi je dosadno. Ja se eto smešim kad mislim na njega. Ovaj ujkavanja kaže da u mojim žilama teče vilinska krv. Pustite srcu na volju, bar jedan put u životu. Ko zna, možda bi trebalo tako. Odleteti kao slobodna ptica od svih vas. Od vaših sanjivih lica, od vaših razgovora. Zaboraviti da postojite na svetu. Ali ja sam plašljiva, stidljiva. Umrla bih od griže savesti. Eto, on dolazi ovamo svaki dan. Ja pogađam zašto dolazi i već se osjećam kriva. Spremna sam da pred Sonjom padnem na kolena, da molim za oproštaj, da plačem. Astrov ulazi sa kartogramom. Dobar dan, steže joj ruku. Hteli ste da vidite moje slikarstvo? Jelena Andrejevna, juče ste mi obećali da ćete mi pokazati svoje radove. Jeste li slobodni? Astrov, on naravno, razvija po stolu za kartanje svoj kartogram i pričvršćuje ga eksečićima. Gde ste se rodili? Jelena Andrejevna, pomaže mu. U Petrogradu. Astrov, a gde ste se školovali? Jelena Andrejevna, na konzervatoriju. Astrov, vama to verovatno neće biti zanimljivo. Jelena Andrejevna, zašto? Ja istina ne poznajem selo, ali sam mnogo čitala. Astrov, ovde u kući ja imam svoj sto. U sobi Ivana Petrovića. Kada se mnogo zamorim, tako da potpuno otupim, ja ostavljam sve i žurim ovamo. Ovde se zabavljam ovim stvarima sat dva. Ivan Petrović i Sofija Aleksandrovna računaju na računaljci, a ja sedim pored njih za svojim stolom i mažem. Meni je toplo, miran sam, cvrči cvrčak. Ali to zadovoljstvo ne dopuštam sebi često, jedan put mesečno. Pokazuje na kartogram. Sad pogledajte ovamo. Slika našeg sreza kakav je bio pre 50 godina. Tamnija i svetlija zelena boja označava šumu. Polovinu čitave površine zauzima šuma. Gde je preko zelene boje prevučena crvena mreža, tamo je bilo losova, divokoza. Ja pokazujem ovde i floru i faunu. Na ovom jezeru živeli su labudovi, guske, plovke i kao što pričaju stari ljudi, tu je bilo mnogo svakojakih ptica, tušta i tma. I letele su one kao oblak. Osim manjih i većih sela, vidite, ovde onda su rastureni razni zaseoci. Majuri, raskolničke isposnice, vodenice. Rogate marve i konja, bilo je mnogo. Vidi se po plavoj boji. Naprimer, u ovoj opštini plava boja je gusta. Tu su bile čitave ergele i na svaku kuću je dolazilo po tri konja. Pauza. Sad pogledajte niže. Ono što je bilo pre 25 godina.
Tu je pod šumom već samo jedna trećina čitave površine. Divokoza više nema, ali losova još ima. Zelena i plava boja već su bleđe. I tako dalje, i tako dalje. Pređimo na treći deo. Današnja slika sreza. Zelena boja se nalazi samo gde-gde, u obliku mrlja i ne ide skroz. Nestalo je i losova, i labudova, i tetreba. Od nekadašnjih majura, isposnica i vodenica nema ni traga. Uopšte uzevši, ovo je slika postepenog i nesumnjivog izumiranja, kome po svoj prilici treba još nekih 10-15 godina pa da bude potpuno. Vi ćete reći da su tu posredi kulturni uticaji, da je stari život prirodno morao ustupiti mesto novom životu. Da, ja bih to razumeo kada bi se na mestu ovih uništenih šuma pojavili drumovi, železničke pruge, kada bi se tu podigle fabrike i škole, kada bi narod postao zdraviji, bogatiji, pametniji, ali od svega toga nema ništa. U srezu su one iste močvare, komarci, puteva nema, vlada beda, tifus, difterija, pustoše požari. Tu je posredi izumiranje usled naporne borbe za opstanak. To je izumiranje koje dolazi od inertnosti, od neprosvećenosti, od potpunog odsustva svesti. Kad se prozebo, gladan, bolestan čovek, da bi spasao ostatak života, da bi sačuvao svoju decu, instinktivno, nesvesno, hvata za sve čime bi mogao utoliti glad i ogrejati se. Ruši sve, ne misleći na sutrašnji dan. Porušeno je već gotovo sve, ali umesto toga nije stvoreno još ništa. Hladno. Vidim po vašem licu da vas to ne zanima. Jelena Andrejevna. Ali ja se u to tako malo razumem. Astrov. Nema tu šta da se razume. Vas prosto ne zanima. Jelena Andrejevna. Pravo da vam kažem, trenutno mislim na nešto drugo. Oprostite. Treba da vas ispitam o jednoj stvari. I ja sam zbunjena. Ne znam kako da počnem. Astrov. Da me ispitate? Jelena Andrejevna. Da, da vas ispitam, ali ne bojte se, nije ništa strašno. Sedimo. Oboje sedaju. Reč je o jednoj mladoj osobi. Govorit ćemo kao časni ljudi, kao prijatelji, bez uvijanja. Govorit ćemo i zaboravit ćemo o čemu je bila reč. Je li tako? Astrov. Tako je. Jelena Andrejevna. Reč je o mojoj pastorci Sonji. Da li vam se ona sviđa? Astrov. Da, ja je poštujem. Jelena Andrejevna. Da li vam se ona sviđa kao žena? Astrov, posle male pauze. Ne. Jelena Andrejevna, još dve, tri reči i kraj. Zar niste ništa primetili? Astrov, ništa. Jelena Andrejevna, uzima ga za ruku. Vi je ne volite, vidim vam iz očiju. Ona pati. Shvatite to i prestanite da dolazite ovamo. Astrov ustaje. Moje vreme je već prošlo. A i nemam kad. Sleže ramenima. Kad bih ja, zbunjenje. Jelena Andrejevna, uf, ali je to neprijetan razgovor. Ja sam uzbuđena kao da sam vukla na sebi 1000 pudova. E, hvala Bogu, svršili smo. Zaboravimo na to kao da uopšte nismo ni razgovarali. I idite. Vi ste pametan čovek. Vi ćete razumeti. Pauza. Ja sam čak sva pocrvenela. Astrov, da ste mi to rekli pre jedno 2 meseca, možda bih promislio, ali sada sleže ramenima. Ako ona pati, onda naravno, samo jedno ne razumem. Šta vam je trebalo ovo ispitivanje? Gledaju u oči i pretio prstom. Vi ste lukavi. Jelena Andrejevna. Šta to ima da znači? Astrov smejući se. Lukavi? Recimo. Sonja pati, to je moguće, ali čemu ovo ispitivanje? Ne daju da odgovori. Ne daju da odgovori živo. Čekajte, nemojte praviti začuđeno lice. Vi vrlo dobro znate zašto ja svaki dan dolazim ovamo. Zašto i zbog koga dolazim. Vi to vrlo dobro znate. Mila grabljivice, ne gledajte me tako. Ja sam stari lisac. Jelena Andrejevna. U nedoumici. Grabljivica? Ništa ne razumem. Astrov. Lepa. Meka zvečice. Veoma su potrebne. Vama su potrebne žrtve. Eto, ja već mesec dana ništa ne radim. Sve sam napustio. Žudno tražim vas. I to vam se strašno dopada. Strašno. Šta ima? Ja sam pobeđen. Vi ste to znali i bez ispitivanja. Skrsti ruke i sagne glavu.
Pokoravam se, izvolite, jedite. Jelena Andrejevna, jeste li poludeli? Astrov, smeje se kroz zube. Vi ste stidljivi. Jelena Andrejevna, ja sam bolja i uzvišenija nego što vi mislite. Kune vam se. Hoće da ode. Astrov, preprečujući put. Ja danas odlazim, neću dolaziti ovamo, ali uzima je za ruku, osvrće se levo desno. Gde ćemo da se sastajemo? Govorite brže, gde? Može neko da uđe. Govorite brže, strasno. Kako ste divni, zanosni. Jedan poljubac, samo da poljubim vašu mirisnu kosu. Jelena Andrejevna, kune vam se. Astrov, ne daju joj da govori. Zašto se kunete? Nisu potrebne zakletve, nisu potrebne suvišne reči. O, kako ste lepi, kakve ruke, ljubio je ruke. Jelena Andrejevna, dosta, najzad idite, otima ruke. Vi ste zaboravili. Astrov, govorite, govorite, gdje ćemo se sutra videti? Uzima je oko struka. Ti vidiš da je to neizbežno, mi moramo da se viđamo. Ljubije, u tom trenutku ulazi Vojnicki s buketom ruža i zastaje na vratima. Jelena Andrejevna, ne vidići Vojnickog. Smilujte se, ostavite me. Spušta glavu na grudi Astrovu. Ne, hoće da ode. Astrov, drži je zagrljeno oko struka. Dođi sutra u Šumarevu kućicu, oko 2 sata. Jeli? Jeli, hoćeš li doći? Jelena Andrejevna, spazivši Vojnickog. Pustite. Veoma zbunjena prilazi prozoru. To je strašno. Vojnicki spušta buket na stolicu, uzbuđen, briše lice i vrat maramicom. Ništa, da bome ništa. Astrov izazivački. Danas je mnogopoštovani Ivane Petroviću. Vrlo lepo vreme. Jutros je bilo oblačno, kao da će kiša i sad je sunce. Zbilja, jesen je divna. Jozimi usevi su dosta dobri. Savija kartogram u trubu. Samo jedno ne valja, dani su kratki, izlazi. Jelena Andrejevna brzo prilazi Vojnickom. Vi ćete se potruditi, vi ćete upotrebiti sam svoj uticaj da ja i moj muž još danas otputujemo odavde. Čujete li, još danas. Vojnicki brišući lice. A, pa da, dobro, ja sam, Jelene, sve video, sve. Jelena Andrejevna, nervozno. Čujete, ja moram da putujem još danas. Ulaze Srebrjakov, Sonja, Telegin i Marina. Telegin, meni vaše prevashodstvo, nešto nije dobro. Već 2 dana kako kunjam. Glava me nešto. Srebrjakov, a gde su ostali? Ne volim ovu kuću. Pravi labirint, 26 ogromnih soba. Svi se raziđu i nikog ne možeš da nađeš. Zvoni. Zamolite Mariju Vasiljevnu i Jelenu Andrejevnu da dođu ovamo. Jelena Andrejevna, ja sam ovde. Srebrjakov, izvolite sesti, gospodo. Sonja, prilazi Jeleni Andrejevnoj, nestrpljivo. Šta je rekao? Jelena Andrejevna, docnije. Sonja, ti drhtiš, ti si uzbuđena. Gleda je u lice ispitivačkim pogledom. Razumem, rekao je da više neće dolaziti ovamo. Ili tako? Pauza. Rec, ili tako? Jelena Andrejevna potvrdno klimne glavom. Srebrjakov, Teleginu. Sa bolešću se još čovek može pomiriti kako tako, ali nešto što ne mogu da podnesem, to je ovaj način života na selu. Osjećam se kao da sam sa zemlje pao na neku drugu planetu. Sedite, gospodo, molim vas. Sonja. Sonja ga ne čuje. Ona stoji tužno, oborivši glavu. Pauza. Ne čuje. Marini. I ti, Dado, sedi. Dadilja seda i plete čarapu. Izvolite, gospodo, a sad što se kaže, načulite uši, smese. Vojnicki uzbuđen. Ja možda nisam potreban. Mogu li da odem? Srebrjakov. Ne, ti si ovdje najpotrebniji. Vojnicki. Šta vi hoćete od mene? Srebrjakov. Vi? Zašto se ljutiš? Pauza. Ako sam ti se nešto zamerio, molim te, oprosti mi. Vojnicki. Ostavi taj ton. Pređimo na stvar. Šta si hteo? Ulazi Marija Vasiljevna. Srebrjakov. Evo i maman. Ja počinjem, gospodo. Pauza. Ja sam vas pozvao, gospodo, da vam saopštim da nam dolazi revizor. Iz Gogoljevog revizora. U ostalom, šalu na stranu. Stvar je ozbiljna. Ja sam vas pozvao, gospodo, da vas zamolim za pomoć i za savet. I znajući vašu svakidašnju ljubaznost, verujem da ću ih dobiti. Ja sam naučnik, čovek od knjige i uvek sam bio daleko od praktičnog života. Bez saveta iskusnih ljudi ja se ne mogu snaći i zato molim tebe
Ivane Petroviću, vas, Iljo Iljiću, vas, Maman. Stvar je u ovome. Manet omnes una nox iz Horacijove ode. To jest, svi smo mi u Božjoj ruci. Ja sam star, bolestan i zato nalazim za potrebno da regulišem svoje imovinske odnose utoliko ukoliko se tiču moje porodice. Moj život je svršen, na sebe ne mislim, ali ja imam mladu ženu, kćer, devojku. Pauza. Da i dalje živim na selu, ne mogu. Mi nismo stvoreni za selo, a živeti u varoši sa onim prihodima koje dobijemo od ovog imanja nemoguće je. Ako prodamo recimo šumu, to bi bila vanredna mera koja se ne bi mogla upotrebiti svake godine. Treba da nađemo takve mere koje bi nam obezbedile stalnu, manje više određenu sumu prihoda. Ja sam smislio jednu takvu meru i meni je čast da je stavim na diskusiju. Ne ulazeći u pojedinosti, izložit ću je samo u glavnim crtama. Naše imanje prosječno ne donosi više od 2%. Predlažem da ga prodamo. Ako dobijeni novac pretvorimo u papire od vrednosti, dobijat ćemo 4 do 5%. Mislim da će nam čak preteći nekoliko hiljada, za koje ćemo moći da kupimo u Finskoj mali letnjikovac. Vojnicki, stani, čini mi se da me sluh vara. Ponovi šta si kazao. Serebrijakov, novac da pretvorimo u papire od onog što nam pretekne da kupimo letnjikovac u Finskoj. Vojnicki, nije u pitanju Finska, ti si nešto drugo rekao. Serebrijakov, ja predlažem da prodamo imanje. Vojnicki, to, ti ćeš prodati imanje, sjajno, odlična ideja, a kuću ja sa starom majkom i Sonjom. Serebrijakov, sve ćemo u svoje vreme prodiskutovati, ne možemo sve odjedanput. Vojnicki, stani, očigledno je da do sad nisam imao ni trunke zdrave pameti. Do sad sam bio glup i mislio da ovo imanje pripada Sonji. Moj pokojni otac kupio je ovo imanje kao miraz mojoj sestri. Do sad sam bio naivan, nisam tumačio zakone na turski način i smatrao da je posle sestrine smrti imanje nasledila Sonja. Serebrijakov, pa da, imanje pripada Sonji, ko to poriče? Bez Sonjina pristanka ja se neću odlučiti da ga prodam. Uostalom, ja predlažem da se to učini radi Sonjine sreće. Vojnicki, ja to ne mogu da shvatim. Ili sam ja poludeo, ili Marija Vasiljevna. Žane, nemoj protivrečiti Aleksandru. Veruj, on bolje od nas zna šta je dobro, a šta rđavo. Vojnicki, ne, dajte mi vode, pije vodu. Pričajte šta god hoćete. Serebrijakov, ne razumem zašto se ti uzbuđuješ. Ja ne velim da je moj plan idealan. Ako svi nađu da je neprihvatljiv, ja neću insistirati. Pauza. Telegin zbunjen. Ja, vaše prevashodstvo, ne samo što cenim i poštujem nauku, već imam i rođačkih osjećanja za nju. Mog brata Grigorija Iljića Šurak, možda ga znate, Konstantin Trofimović, Lakedemonov, bio je magister. Vojnicki, stani, oblando, mi govorimo o poslu, strpi se, docnije ćeš. Serebrijakovu, eto, pitaj njega, ovo imanje je kupljeno od njegova ujaka. Serebrijakov, a što da ga pitam, zašto? Vojnicki, ovo imanje je kupljeno po ondašnjoj ceni za 95.000. Otac je platio u gotovu samo 70. Ostalo je 25.000 duga. Sad čujte, ovo imanje ne bi bilo kupljeno da se ja nisam odrekao nasledstva u korist sestre, koju sam veoma voleo. I ne samo to, ja sam 10 godina radio kao konj, isplatio sav dug. Serebrijakov, žalim što sam počeo taj razgovor. Vojnicki, na imanju nema duga i potpuno je u redu, samo zahvaljujući mojim ličnim naporima. I sada, kada sam ostareo, hoće da me odavde izbace kao kofer. Serebrijakov, ja ne razumem šta hoćeš da kažeš. Vojnicki, 25 godina upravljao sam ovim imanjem, dirinđio, slao tebi novac kao najsavesniji poslovođa, a za sve to vreme nijedanput mi nisi rekao hvala. Za sve to vreme i u mladosti i sad dobijao sam od tebe na ime plate 500 rubalja godišnje. To nisu nikakve pare, ali tebi nijednom nije palo na pamet da mi povećaš platu, makar za 1 rublju. Serebrijakov, Ivane Petroviću,
Otkud sam ja to mogao znati? Ja nisam praktičan čovek i ništa ne znam o tim stvarima. Ti si mogao sam da uzmeš koliko hoćeš. Vojnicki, zašto nisam krao? Zašto me svi vi ne prezirete što nisam krao? To bi bilo pravo i ja sad ne bi bio prosjek. Marija Vasiljevna, strogo. Žane, Telegin, uzbuđeno. Vanja, prijatelju, nemoj, nemoj, ja sav drhtim. Zašto da se kvare dobri odnosi? Ljubi ga, nemoj. Vojnicki, 25 godina, eto, sa svojom majkom, sedeo sam kao krtica u četiri zida. Sve naše misli, sva naša osjećanja, pripadala su samo tebi. Danju smo razgovarali o tebi, o tvojim radovima, ponosili smo se tobom. Sa strahopoštovanjem smo izgovarali tvoje ime. Uludo smo tračili noći, čitajući časopise i knjige koje sada duboko prezirem. Koje ja sada duboko prezirem. Telegin, nemoj Vanja, nemoj, ne mogu, Srebrjakov ljutito. Ne razumem, šta upravo hoćeš? Vojnicki, ti si za nas bio više biće, a tvoje smo članke znali na pamet. Ali sad mi je puklo pred očima. Ja sve vidim. Ti pišeš o umetnosti, a ništa se ne razumeš u umetnost. Svi tvoji radovi koje sam ja voleo, ne vrede ni prebijene pare. Ti si nas obmanjivao. Srebrjakov, gospode, učutkajte ga najzad. Ja idem odavde. Jelena Andrejevna, Ivane Petroviću, ja zahtevam da ćutite. Čujete? Vojnicki, neću da ćutim. Preprečujući put Srebrjakovu. Stani, ja još nisam završio. Ti si upropastio moj život. Ja nisam živeo, nisam živeo. Zahvaljujući tebi, stračio sam, upropastio najbolje godine svog života. Ti si moj najljući neprijatelj. Telegin, ja ne mogu, ne mogu, idem ja. Veoma uzbuđen izlazi. Srebrjakov, šta ti hoćeš od mene? I s kojim pravom govoriš sa mnom takvim tonom? Ništario, ako imanje tvoje, uzmi ga. Meni ono nije potrebno. Jelena Andrejevna, ja s mesta idem iz ovog pakla, viče, ne mogu više izdržati. Vojnicki, ja sam promašio život, ja sam darovit, pametan, hrabar. Da sam živeo normalno, mogao sam postati Schopenhauer, Dostojevski. Počeo sam da lupetam ko ješta. Ja ludim. Majko, ja sam očajan. Majko. Marija Vasiljevna, strogo. Slušaj, Aleksandra. Sonja klekne pred dadiljom i pripije se uz nju. Dado, dadice. Vojnicki, majko, šta da radim? Nemojte, ne govorite. Ja znam šta treba da radim. Srebrjakovu, zapamtit ćeš ti mene. Izlazi na srednja vrata. Marija Vasiljevna ide za njim. Srebrjakov, gospodo, pa šta je to najzad? Sklonite od mene ovog ludaka. Ja ne mogu da živim s njim pod istim krovom. Živi ovde, pokazuje na srednja vrata. Sasvim pored mene. Neka se preseli u selo ili u malu kućicu. Inače ću se ja iseliti odavde. Tek ne mogu ostati s njim u istoj kući. Jelena Andrejevna, mužu. Mi još danas idemo odavde. Treba odmah narediti sve što je potrebno. Srebrjakov, beda od čoveka. Sonja, još uvek klečeći, okreće se ocu. Nervozno kroz suze. Treba biti milostiv oče. Jaju i kavanja, tako smo nesrećni. Zadržavajući očajanje. Treba biti milostiv. Seti se, kad si bio mlađi, ujkavanja i baba noćima su prevodili za tebe knjige, prepisivali tvoje rukopise, noćima. Ja i ujkavanja radili smo bez predaha, bojali smo se da potrošimo na sebe jednu kopejku i sve smo tebi slali. Nismo mijeli hleb za badava. Ja ne govorim ono što treba reći, ne govorim ono što treba, ali ti nas moraš razumeti, tata. Treba biti milostiv. Jelena Andrejevna, uzbuđena mužu. Aleksandre, tako ti Boga, objasni se s njim. Preklinjem te. Srebrjakov, dobro, ja ću se objasniti s njim. Ja ga ni za što ne krivim. Ne ljutim se. Ali priznajte, njegovo ponašanje u najmanju ruku čudno. Pa dobro, idem k njemu. Izlazi na srednja vrata. Jelena Andrejevna, budi blaži prema njemu, umiri ga. Odlazi s njim. Sonja, pribijajući se uz dadilju. Dado, dadice, Marina. Ništa, dete moje. Neka gusani gaču. Kad im dosadi, prestaće. Kad im dosadi, prestaće. Sonja. Dadice, Marina, miluje po glavi. Drhtiš kao da je zima. Nemoj, nemoj, siroto moje. Bog je milostiv. Daću ti lipovog teja ili maline, pa će te proći.
Ne žalosti se, siroto moje. Gleda kroz srednja vrata ljutito. Gle kako su zagrajali, gusani jedni. Ne bilo vas da bogda. Iza pozornice pucanj. Čuje se vrisak Jelene Andrejevne. Sonja se sva strese. Marina, uf, đavote. Srebrjakov dotrči zanoseći se od straha. Držite ga, držite ga, on je poludeo. Jelena Andrejevna i vojnički rvu se na vratima. Jelena Andrejevna muči se da mu otme revolver. Dajte, dajte kad vam se kaže. Vojnički, pustite Helene, pustite me. Oslobodivši se, utrči i traži očima Srebrjakova. Gde je on? Ha, evo ga, puca na njega. Bum, pauza. Nisam pogodio. Opet promašaj, ljutito. Uf, dođavola, dođavola. Lupi revolver o pod i iznemogao seda na stolicu. Srebrjakov je ošamućen. Jelena Andrejevna se naslonila na zid. Njoj je zlo. Jelena Andrejevna, vodite me odavde, vodite me, ubijte me, ali ja ne mogu ovde da ostanem. Ne mogu. Vojnički očajno. Oh, šta ja radim, šta ja radim? Sonja tiho. Dado, dadice. Zaves. Četvrti čin. Soba Ivana Petrovića. Tomu i spavaća soba i kancelarija i manja. Ispred prozora veliki sto s knjigama prihoda i rashoda i raznim papirima. Pult, ormari, vaga. Jedan manji sto za astrova. Na tom stolu pribor za crtanje, boje. Pored njih korice za hartije. Kavez sa čvorkom. Na zidu karta Afrike. Očigledno ovde sasvim nepotrebna. Ogromni divan prevučen mušemom. S leve strane vrata koja vode u ostale sobe. S desne strane vrata koja vode u trem. Pred vratima s desne strane leži prostirka da seljaci ne bi prljali pod. Jesanje veče. Tišina. Telegin i Marina sede jedno prema drugom. I motaju vunu za čarape. Telegin, požurite Marina Timofejevna, sad će nas zvati da se pozdravimo. Već su naredili da dođu kola. Marina, trudi se da mota brže. Ostalo je još malo. Telegin, idu u Harkov, tamo će da žive. Marina, i bolje. Telegin, uplašili su se. Jelena Andrejevna kaže, nijednog sata neću da ostanemo ovde. Da idemo, da idemo. Ostaćemo neko vreme u Harkovu. Vidjet ćemo kako je. A onda ćemo poslati po stvari. Putuju bez prtljaga. Dakle, Marina Timofejevna. Nije im suđeno da žive ovde. Nije im suđeno. Fatalna predodređenost. Marina, i bolje. Eto, malo čas nadali dreku. Pucaju, čista bruka. Telegin, da bome. Predmet dostojan kičice Ajvazovskog. Marina, kamo sreće da to nisam ni videla. Pauza. Opet ćemo živeti kao pre, po starom. Ujutro oko 8 sati čaj, ručak u podne, uveče večera. Sve po redu, kao kod ostalog sveta, po hrišćanskom običaju. Uzdiše. Odavno ja, grešnica, nisam jela rezanaca. Telegin, jeste, odavno nismo kuvali rezance. Pauza. Odavno, jutros Marina Timofejevna, idem ja kroz selo, a Bakalin će za mnom. Ej ti, gotovane, i tako mi dođe teško. Marina, a ti rode, ne obraćaj pažnje, svi smo mi Božji gotovani. Ni ti, ni Sonja, ni Ivan Petrović, niko ne sedi besposlen. Svi radimo, svi. Gde je Sonja? Telegin, u parku, s doktorom je. Traže Ivana Petrovića, boje se da ne digne ruku na sebe. Marina, a gde mu je pištolj? Telegin, šapatom. Ja sam ga sakrio u podrumu. Marina, smešeći se. Brige, brige, ulazi iz dvorišta. Vojnički i Astrov. Vojnički, ostavi me, Marini i Teleginu. Idite odavde, ostavite me samog bar jedan sat. Ja ne podnosim tutore. Telegin, odmah Vanja, izlazi na prstima. Marina, gusan, ga, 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 skuplje vunu i izlazi. Vojnički, ostavi me, Astrov, sa najvećim zadovoljstvom. Ja odavno već moram da idem odavde, ali ponavljam, neću otići dok mi ne vratiš ono što si mi uzeo. Vojnički, ja ti nisam ništa uzeo. Astrov, ozbiljno ti kažem, nemoj me zadržavati, vreme je da ide. Vojnički, ništa ti ja nisam uzeo. Obojica sedaju. Astrov, jeli? Pa dobro, pričekat ću još malo, a onda, izvini, morat ćemo upotrebiti silu. Vezat ćemo te i pretresti. Ja to sasvim ozbiljno govorim. Vojnički, kako god hoćeš. Pauza.
Ispasti takva budala, dva put pucati i ni jedan put ne pogoditi, to nikad neću sebi oprostiti. Astrov, kad si već dobio volju da pucaš, što nisi opalio sebi u čelo? Vojnicki sleže ramenima. Čudna stvar, ja sam pokušao da ubijem čoveka, a ne hapse me, ne izvode na sud. Znači da me smatraju za ludaka. Pakostan smeh. Ja sam lud, a nisu ludi oni koji pod maskom profesora, učenog čarobnjaka, kriju svoju nesposobnost, svoju glupost, svoju vapijuću sebičnost. Nisu lude one koje se udaju za starce i onda ih na očigled celog sveta varaju. Ja sam video, video kada si je grlio. Astrov, jeste, grlio sam je, a ti si dobio ovo, pokazuje mu nos. Vojnicki gleda u vrata. Ne, luda je zemlja koja vas još drži. Astrov, baš si glup, Vojnicki. Pa šta? Ja sam lud, neuračunljiv. Ja imam prava da govorim gluposti. Astrov, to su stari vicevi. Ti nisi ludak, nego samo osobenjak. Šeret, budala. Ja sam u svoje vreme svakog osobenjaka smatrao za bolesnika. Za nenormalnog. A sad mislim da je normalno stanje čoveka biti osobenjak. Ti si potpuno normalan. Vojnicki, pokriva lice rukama. Stid me je. Kad bi ti samo znao kako me je stid, ovo oštro osjećanje stida ne može se uporediti ni sa kakvim bolom. Tužno. Ne mogu da izdržim. Spušta glavu na sto. Šta da radim? Šta da radim? Astrov, ništa. Vojnicki, daj mi nešto. O, Bože moj, meni je 47 godina. Ako budem živeo, recimo do 60, ostaje mi još 13 godina. Mnogo. Kako ću proživeti tih 13 godina? Šta ću da radim? Čime ću ih ispuniti? O, razumeš li? Grčevito steže ruku Astrovu. Razumeš li? Kad bi bilo moguće proživeti ostatak života nekako na nov način, probuditi se jednog vedrog, tihog jutra i osjetiti da si počeo život iz početka, da je prošlost zaboravljena, da je nestala kao dim. Plače. Početi nov život. Reci mi, kako da počnem? Od čega da počnem? Astrov nervozno. Idi s milim Bogom. Kakav nov život? Naš je položaj i moj i tvoj bezizlazan. Vojnicki, misliš? Astrov, ja sam u to ubeđen. Vojnicki, daj mi nešto. Pokazuje na srce. Ovde me peče. Astrov ljutito viče. Prestani, odljutivši se. Oni koji budu živeli kroz 100-200 godina posle nas i koji će nas prezirati zato što smo proživeli svoj život tako glupo i tako neukusno, oni će možda naći načina da budu srećni, a mi, nama ostaje samo jedna nada. Nada da će nas, kad budemo počivali u svojim grobovima, posetiti vizije, možda čak i prijatne, uzdahne. Da, brate. U celom srezu bila su samo dva čestita, inteligentna čoveka. Ja i ti. Ali za 10 godina, malograđanski život, prezreni život progutao nas je. On je svojim trulim isparenjima otrovao našu krv i mi smo postali isti onakvi prostaci, kao i svi ostali. Živo. Nego, nemoj ti da me zagovaraš. Vrati mi ono što si mi uzeo. Vojnicki, ja ti nisam ništa uzeo. Astrov, ti si izvadio iz moje ručne apoteke staklence s morfijumom. Pauza. Slušaj, ako hoćeš pošto poto da svršiš sa sobom, idi u šumu i ubij se tamo iz revolvera. A morfijum im vrati, jer će posle svašta da se priča i nagađa. Misliće se da sam ti ga ja dao. Za mene je dosta i to što ću morati da te seciram. Misliš li da je to zanimljivo? Ulazi Sonja. Vojnicki. Ostavi me. Astrov Sonji. Sofija Aleksandrovna, vaš ujak je ukrao iz moje apoteke staklence s morfijumom i neće da mi ga vrati. Recite mu da to nije pametno, na kraju krajeva, a ja nemam vremena, treba da ide. Sonja, ujka Vanja, jesi li uzeo morfijum? Pauza. Astrov, uzeo je, ja sam u to uveren. Sonja, vrati ga, zašto nas plašiš? Nežno. Vrati ga, ujka Vanja, ja sam možda nesrećena isto toliko koliko i ti, pa ipak ne očajavam. Ja trpim i trpiću donde dok se moj život ne završi sam po sebi. Trpi ti. Pauza. Vrati, ljubi mu ruku. Dragi, dobri, mili ujko, vrati, plače. Ti si dobar, sažalit ćeš se na nas i vratit ćeš. Trpi, ujko, trpi. Vojnicki. Vadi iz stola staklence i pruža ga Astrovu. Na, uzmi.
Sonji, a sad, treba što preraditi, zabaviti se nekim poslom, jer inače ne mogu, ne mogu. Sonja, da, da, treba raditi. Čim ispratimo naše, počet ćemo da radimo. Nervozno pretura papire na stolu. Sve smo zabatalili. Astrov, meće staklence u apoteku i zateže kaiševe. Sad mogu i na put. Jelena Andrejevna ulazi. Ivane Petroviću, jeste li ovde? Mi sad odmah polazimo. Pođite Aleksandru, on hoće nešto da vam kaže. Sonja, pođi u ikavanja. Uzima Vojnickog ispod ruke. Hajdemo. Tata i ti morate da se pomirite. To je neophodno. Sonja i Vojnicki izlaze. Jelena Andrejevna, ja odlazim. Pruža ruku Astrovu. Astrov, zar već? Jelena Andrejevna, kola već čekaju. Astrov, zbogom. Jelena Andrejevna, danas ste mi obećali da ćete otići odavde. Astrov, znam, idem odmah. Pauza. Uplašili ste se? Uzima je za ruku. Zar je to tako strašno? Jelena Andrejevna, da. Astrov, a što ne biste ipak ostali? A? Sutra, u Šumarevu kućicu. Jelena Andrejevna, ne. Odluka je pala. I zato vas gledam tako hrabro, jer je odlazak utvrđen. Samo vas jedno molim. Mislite o meni lepše. Ja bih voljela da me poštujete. Astrov, eh, pravi nestrpljiv pokret. Ostanite, molim vas. Priznajte, vi na ovom svetu nemate šta da radite. Nemate nikakvog cilja u životu. Nemate čime da zabavite svoju pažnju. I pre ili posle. Vi ćete se podati osjećanju. To je neizbežno. Pa bolje da to ne bude u Harkovu ili negde u Kursku, nego ovde u prirodi. Bar poetično, čak i vrlo lepo. Ovde imamo Šumarevu kućicu, polu razrušene spahijske kuće u stilu Turgenjeva. Jelena Andrejevna, ali ste vi smešni, ja se ljutim na vas, pa ipak sećat ću vas sa zadovoljstvom. Vi ste interesantan, originalan čovek. Više se vi i ja nikada nećemo videti i zato, što da krijem, ja sam se čak malo zagrejala za vas. Dakle, stegnimo jedno drugome ruku i raziđimo se kao prijatelji. Ne pominjeti me po zlu. Astrov, stegni ruku. Da, idite, razmišlja. Vi kao da ste i dobra, duševna žena, pa ipak ima nečeg neobičnog u celom vašem biću. Eto, vi ste došli ovamo s mužem i svi koji su ovde radili, poslovali kao mravi, stvarali nešto, morali su da ostave svoj posao i celo leto da misle na giht vašeg muža. I na vas. Oboje, i on i vi, zarazili ste sve nas svojim neradom. Ja sam se bio zaneo, mesec dana nisam ništa radio. A za to vreme ljudi su bolovali u mojim šumama, u mladim šumarcima. Seljaci su napasali svoju stoku. Dakle, kud god da kročite nogom, vi i vaš muž, svuda donosite pustoš. Ja se naravno šalim, pa ipak, čudna stvar, ja sam ubeđen, kad biste vi ovdje ostali, pustoš bi bila ogromna. I ja bih propao, a i vi, ne biste dobro prošli. Zato idite, finita la komedija. Jelena Andrejevna uzima s njegovog stola olovku i brzo je sklanja. Ovu olovku uzimam sebi za uspomenu. Astrov, baš je to čudno. Poznavali smo se i sad na jedanput. Ne znam zašto, više se nikad nećemo vidjeti. I tako sve u životu. Dok još ovdje nikoga nema, dok u ikavanja nije ušao sa buketom, dopustite mi da vas poljubim na rastanku. Smem li? Ljubio u obraz. E pa lepo. Jelena Andrejevna, želim vam svako dobro. Okrene se levo desno. Ah, šta ima jedanput u životu? Naglo ga zagrli i oboje se odmah udalje jedno drugog. Treba već da putujem. Astrov, idite što pre. Ako su kola došla, pođite odmah. Jelena Andrejevna, čini mi se da neko dolazi. Oboje osluškuju. Astrov, finita. Ulaze Serebrijakov, Vojnicki, Marija Vasiljevna s knjigom, Telegin i Sonja. Serebrijakov, ko stara pomene, oči mu ispale, da bog da. Posle onoga što se dogodilo, za ovih nekoliko sati, ja sam toliko preživeo i toliko razmišljao da bih, čini mi se, mogao napisati radi pouke potomstvu čitav traktat o tome kako treba živeti. Ja rado primam tvoje izvinjenje i molim te da mi ti oprostiš, zbogom. Triput se ljubi s Vojnickim. Vojnicki, ti ćeš uredno primiti onoliko koliko si primao ranije. Sve će biti po starom. Jelena Andrejevna grli Sonju. Serebrijakov ljubi ruku Mariji Vasiljevnoj. Maman,
Marija Vasiljevna, ljubeći ga. Aleksandre, slikajte se opet i pošaljite mi svoju fotografiju. Vi znate koliko ste mi dragi. Telegin, zbogom vaše prevashodstvo. Nemojte nas zaboraviti. Serebrjakov, pošto poljubi kćer. Zbogom, zbogom svima, pružajući ruku Astrovu. Hvala vam za prijetno društvo. Ja poštujem vaš način mišljenja, vaše oduševljenje, vaš polet, ali dopustite meni, starcu, da u svoj oprošteni pozdrav unesem samo jednu napomenu. Treba raditi, gospodo. Treba raditi. Klanja se svima. Želim vam svako dobro. Odlazi, za njim idu Marija Vasiljevna i Sonja. Vojnicki, toplo ljubi ruku Jeleni Andrejevnoj. Zbogom, oprostite, nikad se više nećemo videti. Jelena Andrejevna dirnuta. Zbogom, dragi moj, ljubi ga u čelo i izlazi. Astrov, Teleginu. Naredi Oblando da dođu kola iza mene. Telegin, hoću prijatelju, izlazi. Ostaju samo Astrov i Vojnicki. Astrov, sklanja sa stola boje i stavlja ih u kofer. Što ne ideš da ih ispratiš? Vojnicki, neka oni putuju, a ja ne mogu. Meni je teško, treba da se što pre nečim zabavim. Da radim. Pretura hartije po stolu. Pauza, čuju se praporci. Astrov, otišli su. Profesor se sigurno raduje, sad više ni po koju cenu neće doći ovamo. Marina ulazi, otišli su, sede u fotelju i plete čarapu. Sonja ulazi, otišli su, briše oči, daj Bože da srećno stignu. Ujaku, dakle u ikavanja, hajde da radimo. Vojnicki, da radimo. Sonja, odavno već nismo sedeli zajedno za ovim stolom. Pali na stolu lampu, izgleda nema mastila. Uzima mastionicu, prilazi ormaru i sipa mastilo. A meni je žao što su otišli. Marija Vasiljevna polako ulazi. Otišli su, seda i udubljuje se u čitanje. Sonja seda za sto i prelistava blagajničku knjigu. Ujka Vanja, da ispišemo pre svega račune. Sve smo strašno zapustili. Danas su nam opet tražili račun. Piši. Ti piši jedan račun, a ja ću drugi. Vojnicki piše. Račun gospodinu. Oboje ćutke pišu. Marina, zeva, spava mi se. Astrov, tišina. Škripe pera, cvrči cvrčak. Toplo, intimno. Baš mi se ne ide odavde. Čuju se praporci. Stižu kola. Ostaje mi dakle da se pozdravim s vama, dragi prijatelji. Da se oprostim sa svojim stolom i hajde. Stavlja kartograme u korice. Marina, a što si se ti uzmuvao? Što ne ostaneš? Astrov, ne mogu. Vojnicki piše. I od starog duga ostaje 2 rublje 75. Ulazi jedan radnik. Radnik, Mihajlo Ljivoviću, kola su došla. Astrov, čuo sam. Pružam u apoteku kofer i korice. Na, uzmi ovo. Pazi da ne izgužvaš korice. Radnik, razumem, izlazi. Astrov, dakle, ide da se pozdravi. Sonja, kad ćemo se videti? Astrov, pre leta verovatno nećemo. Teško da ću svratiti zimi. Naravno, ako se nešto desi, javite mi, doći ću. Steže ruke svima redom. Hvala na gostoprimstvu, na ljubaznosti, jednom rečju na svemu. Prilazi dadilji i ljubi je u kosu. Zbogom stara. Marina, baš nećeš da sačekaš čaj? Astrov, neću, dado. Marina, a možda bi rakice? Astrov, neodlučno. To može. Marina izlazi. Astrov, posle pauze. Moj logov nešto hramlje. Još juče sam primetio kad ga je Petar vodio da poji. Vojnicki, treba ga potkovati. Astrov, moraću u rožestvenom da svratim kovaču. Boga mi, moraću. Prilazi karti Afrike i gleda je. Sigurno je u toj Africi sada strahovita vrućina. Strašna stvar. Vojnicki, da, sigurno. Marina, vraća se sa poslužavnikom na kome stoji čašica rakije i komadić hleba. Posluži se. Astrov, popije rakiju. Marina, nazdravlje rode, klanja mu se duboko. A što ne uzmeš malo hleba? Astrov, neka, dobro je ovako. A sad želim vam svako dobro. Marini, nemoj me ispraćati, dado, ne treba. Astrov izlazi, Sonja ide za njim sa svećom da ga isprati. Marina sede u svoju naslonjaču. Vojnicki piše. 2. februara, zejtina 20 funti. 16. februara, opet zejtina 20 funti. Hejlde, pauza. Čuju se praporci. Marina, otišao je. Pauza. Sonja, vraća se, stavlja sveću na sto. Otišao je.
Vojnicki računa na računajci i zapisuje. Svega 15 rubalja, 25 kopejki. Sonja sede i piše. Marina zeva. Oh, Bože, šta smo ti zgrešili? Telegin ulazi na prstima, seda kraj vrata i tiho udešava gitaru. Vojnicki Sonji milujući je po kosi. Dete moje, da znaš kako mi je teško. O, kad bi ti samo znala kako mi je teško. Sonja, šta da se radi? Treba živeti. Pauza. Ujka Vanja, mi ćemo živeti. Proživet ćemo dug, dug niz dana, dugih večeri. Strpljivo ćemo snositi iskušenja koje nam sudbina pošalje. Radit ćemo za druge, i sad i u starosti. Neumorno. A kad nam dođe naš sudnji čas, pokorno ćemo umreti i tamo, na onom svetu. Reći ćemo da smo patili, da smo plakali, da nam je bilo teško i Bog će se sažaliti na nas. Onda ćemo ujko, mili ujko, vidjeti drugi život. Svetao, divan, lep. Radovat ćemo se i na sve naše sadašnje patnje pogledat ćemo ganuto, sa osmehom. I odmorit ćemo se. Ja verujem ujko, verujem vatreno, strasno. Klekne pred njim i spusti mu glavu na ruke, umornim glasom. Odmorit ćemo se. Telegin tiho svira na gitari. Odmorit ćemo se. Čućemo anđele, vidjet ćemo nebo u dragom kamenju. Vidjet ćemo kako se sve zemaljsko zlo, sve naše patnje utapaju u milosrđe, koje ispunjava ceo svet. I naš život će postati tih, nežan, sladak, kao milovanje. Ja verujem, verujem. Brišem mu maramicom suze. Jadni, jadni ujka Vanja, ti plačeš kroz suze. Ti u svom životu nisi znao za radosti, ali strpi se ujka Vanja, strpi se. Odmorit ćemo se. Grli ga. Odmorit ćemo se. Lupo noćni čuvar. Telegin tiho svira. Marija Vasiljevna nešto zapisuje na marginama brošure. Marina plete čarapu. Sonja. Odmorit ćemo se. Zavesa se polako spušta. Kraj.